Pa gradske ulice ovako, do sada, kažem, nekoliko poslova su preneti iz prošle godine i to smo iskoristili ove lepe dane u prethodnom periodu da to realizujemo, tako da je do sada već završena jedna, dve manje investicije, to su krak ulice Prisnjanski put i Njegoševa ulica ovde ispred Velikog mosta. Ta investicija je završena, odnosno asfaltiranje je bilo prošle nedelje. Pored toga, radit će se ulica Senjska, to je ulica koja izlazi, jedna kružna ulica koja izlazi na ulicu Ćirila i Metodija. Tamo je postupak javne nabavke sproveden i izabran izvođač radova, ali treba da se prethodno zameni vodovodna mreža, tako da će vodovod po svom planu verovatno vrlo brzo krenuti sa zamenom vodovodne mreže, a nakon toga će uslediti realizacija investicije i rekonstrukcija te ulice. Izvodi radove firma Drumovi, a sad oko vrednosti, Dobro, nemam te sve podatke kod sebe. cirka, kako vi kažete. Cirka, pa cirka je to oko 5,5 miliona dinara konkretno za Senjsku ulicu. Dobro, Senjska, idemo dalje. Zatim ulica Dobrodolska u naselju, Konačno. pa nije konačno, ta ulica je započeta pre 2 godine, je asfaltiran deo te ulice kroz naselje Đeram. Mi smo prošle godine uradili projekat i za ovaj deo ulice kroz naselje Prčevac i odmah, eto, ove godine je stavljena u budžet grada za realizaciju ta investicija. Vrednost te investicije je negde oko 15 miliona dinara. Tender je u toku, dakle danas je otvaranje ponuda, dakle još uvek ne znamo izvođača, ali ta investicija će praktično verovatno negde tokom aprila krenuti sa Izvinite, realizacijom. onaj krak naviše, on je, ja bih rekao, najgorim, da ne kažem Jeste, najružniji. to je krak ulice Dobrodolska ili takozvana, ne takozvana, nego ulica Belska se zove. Mi smo projektom obuhvatili i uređenje tih krakova ulice Dobrodolske, tako da će kroz realizaciju te investicije Ono je najgore što sam video do sad. biti uređeni i ti delovi, odnosno ti krakovi ulice Dobrodolske. Zatim ulica Revolucionarnih sindikata u naselju Đeram takođe. Tamo vodovod trenutno radi zamenu vodovodne mreže, ulice je u lošem stanju zaista i mi smo tu investiciju čak planirali prošle godine, ali nismo jednostavno stigli da to realizujemo i vodovod je krenuo tamo sa zamenom vodovodne mreže pre otprilike 2 nedelje, čini mi se, i očekujemo da vrlo brzo završe tu investiciju i ta investicija će biti realizowana ovog. Tamo još uvijek nije izabran izvođač radova, tako da čekamo taj tender da se sprovede. Uglavnom su sada sve investicije upravo u tim postupcima javnih nabavki. Deo javnih nabavki za potrebe grada vršit ćemo i mi da bi ubrzali ceo taj proces. Dakle, dobili smo ovlašćenje od grada da sprovedemo od nekih 7-8 javnih nabavki da, kažemo, ubrzamo taj proces. Neke nabavke su već, kao što sam rekao, za Senjsku okončane, neke su pri samom kraju, dakle, donešena je odluka o dodeli ugovora, čeka se protok određenog vremena da bi ti zakonski rokovi istekli, neke se tek raspisuju, tako da Dobro, omeđajte onda bar u prvom delu godine, u drugom delu godine. očekujemo da, kažem, tokom aprila meseca kompletna procedura oko javnih nabavki bude završena i da nešto već u aprilu, a glavni deo poslova tamo u maju praktično bude na raspolaganju, odnosno sa aspekta dokumentacije bude spremno za izvođenje. A još bitni podatak, a naslanjamo se i na prethodnu priču sa početka, je da za većinu tih, ne za većinu, za sve te projektna dokumentacija je urađena prošle godine, dakle ne čeka se sada izrada projekata da bi se krenulo sa realizacijom investicije. Zatim krak ulice Stojana Milodinovića, jedan manji deo ulice. To je isto ulica koja će se raditi iz programa redovnog održavanja, taj postupak nije sproven, tako da to su investicije koje će se realizovati u drugom delu godine. Ulica Dunavska u romskom naselju takođe i ulica Carice Milice, jedna manja ulica.